14. februar širom sveta slavi se kao praznik ljubavi. A u to da ima mnogo zaljubljenih i sami smo se uverili. Očekujem suprugu koja radi da, ako bude mogla da izađe, da se vidimo. Pa probat ću neku da obeležim. I kako ćeš, pozvoniti neko cveće ili? Pa vidjet ćemo, večera dogovorit ćemo se. Kupit ću Milku, trebam abam ruže da uberem, trebam da je častim kasnije u jedan kafić, to je uglavnom to. Kupit ću ružu i spravim iznenađenje jedno. Znači slaviš dan zaljubljenih? Pa slavimo, obeležit ćemo čisto ono, samo za nas dvoje, tako. Mnogi će reći da je kliše, ali zaljubljeni uglavnom poklanjaju cveće. Cvećare su prepune, a i ulični prodavci cveća imaju mnogo posla. Kažu najviše se kupuju ruže, a srce su im puna kada vide mlade zaljubljene parove. I kako vam danas ide prodaje na dan zaljubljenih? Pa bolje nego od ovih dana, lepše, malo bolje. I da li su to crvene ruže najviše poklanjaju? Da, da. Dobro je. Danas... Što najviše kupuju, koje cveće? Pa ruže. Ruže najviše? Da. Cene kreću? 100 dinara komu. Najviše se prodaju ruže. Ruže su 250 crvene, a bele su 200 dinara. Opterećeni su time da to izgleda što bolje i baš ima posla kada je tako neki praznik ljubavi. A u Dečijem kulturnom centru Majdan baš danas na Dan zaljubljenih organizovana je proslava za bračne parove sa najdužim stažom. 65 godina, reći ćete, zvuči dugo, ali u slučaju Petra i Vere, ove godine koje su proveli u braku samo su dokaz njihove čvrste ljubavi. I koliko dugo godina ste u braku? 65. godine. Ono što je najvažnije, to je strpljenje i razumevanje. Ako se nema dobra volja, ništa, ne vrede. A danas, uglavnom, to tako puca na prvu loptu. Pravoslavni vernici danas slave Svetog Trifuna, koji je zaštitnik vinogradarstva. A što se danas zaljubljenih tiče, svima onima koji su zaljubljeni, predlažemo da svoj dragoj osobi poklone jednu ovakvu crvenu ružu, koja je simbol ljubavi. Za Vesti B92, Jovana Vukojević.